Zimmer, Zimmer, frei. Aj šta stojiš ovdje, aj stani tamo, molim te, tamo kad se stavio sam... Vale, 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 nemoj mi dolazi ovamo, ajde. Prošli put si mi gleda karte, sve s njim umotam, bit će. Onda? A onda, vrak ti, sriću od njega i karte i sve. Ajmo onda, lovu na sunce. Potrebno smo! Da, šuće, dama. Evo, molim te, odigraj još jednu. Nemoj, nemoj, ja bi ti preporučio. Vidim, ovdje je jako crno. Ajmo, hoću svoje pare. Ja mislim da je to crno od kave. A daj, ne pijem. Hoću svoje pare. Dobro je, polako. Onda. Aj, molim te, tamo stani, dišeš mi, odi za vrat. Ajde, stani ako hoćeš u govno, jebe mi se, samo me pusti na miru, daj mi lovu. Sviđa ti se, fora, je. Čekaj, moram mislit. Ima, ima ideju, aj. Aj, evo, sedmi. Nije majka mu ukarala, što je kockao nego što se vadio. Jahe! Molim, ljubavi. Kokoš! E? E kokoš krava pile joke ko paš ovi luj! Ne. Domaće životinje. Luja je! Luja. Joke! E, ljubav! Kokoš, kokoš! Šta ti radiš ovdje? O, pa iznenadio si me, kako da ti kažem, trenutno čitam novina, a povremeno prespavam sa tvoja žena. Ha, ha, dobar fora! A čekaj, a kad je otvaranje, čuveć? Sutra! Joke, joke, joke! Luj, ljubav! Da sam ništa sa ružno sanjala, ne znam kada, kad paško da sam neću čula, paška, ne znam paško joj. Nije moj. Ne, joke moj, luja, podrum kokoš krava, podrum luja. Malo si popila crno vina, ne znam, nego je paško je pijala. Dobro. Paško. Evo je. Unikat. Dobro je za sad. Vidit će se, Marisi. Vidimo se sutra. Na sreću. Jebi ga, Macola, sad se stvarno ugazi u govna. Aj, molim te, požuri, molim te, kao... Kako ću požuri? Ne mogu požuri kad mi je nema. Ma koga ti nema? Ogrlice! Sve sam živo pritražila, jučer mi je bila ovdje, evo sam... Pa kakva ogrlica? Molim te, požuri, gosti samo što nisu stigli. Ma moja ogrlica, evo, kako ću sa ovakva poći? Ajde sad ti reci, šta će ljudi reci sad kad smo avancali? Sve će na tebe da ti nisi bija kadra meni jednu ogrlicu pribavit. Znaš šta, kad se ovo vidi najradije bi ostala u sobi, ne bi nigdje ni pano... Moramo na otvaranje, Ađo, molim te. Pa neću na otvaranje, pa... Ajme, pa imaš lipe grud, ajde, šta će ti ogrlice? A bila mi je jučer tamo, pa ja ne znam kako je mogla, ne znam. A ja sam bio mlad, pa nisam, ajde. Aj malo nareži, pa šta je ovo, sredo li napijate, el? A Bože moj. Ajme, gospe moja, šta sad opet ti radiš ovdje? Služaj, gazda Jule.
da ti kaže dva, tri reći, niko neće da me spreći. Ovakav nipodaštavanje na ljudski čovjek nisam video u svoj život. Tako da znaš, moj persona je povređen i neću da budem na otvaranje. Idem da budem konobar u neka druga emisija. Tako da znaš. Slušaj sad ti mene. Beži, bro, fičko, mata! Čekaj, nema mene me! Da te ovo nisam vidio više! Kako dobro govorim ovaj albanski, razumiješ? Pa Zubiću, pa dobro, gdje si me to doveo, ha? Hajde, ja se vidim. Pa to izgleda kao treći razredni dalmatinski hotel. Pa čuj, ja sam čuo da je ovo jedini pravi dalmatinski restoran u celoj Dalmaciji. Kaj sad? Joj. Konobar. Naprijed, naprijed, izvolite. Izvolite, halo, izvolite. Da, izvolite. Izvolite, da, kaj? Trebamo stol. Stol. Da, za dvoje. Mislite sobu za dvoje? Ne, stol za dvoje. Čujte, a ako imate sobu u kojoj je stol za dvoje, može soba ili restoran za dvoje, ili bu sve ovo kupili? Mi imamo sve. Evo za počet. Izvolite u restoran. Kaj, sad se? Smiri se, Zubiću. Izvolite. Sve mu kupili. Izvoli, Zubiću. Večera se vino pije. Nek se igra, nek se... A koja gužba? Dobrodošli, benvenuti, komen, welcome, mir, djeca. Samo izvolite, eli. Veselo. Samo izvolite naprijed. Svakom isto svoju festu ima. Svakom isto ima svoj dan. Kak nam je lijepo. Da. Napokon par dana na stolu za dvoje. Meni je najljepši stol. Kaj se dopit? Kaj se dopit? Zvoni telefon. Da, zvoni, zvoni, samo ne znam koji zvoni. Halo, da, ne, nije. Halo, da, ne, nije ovaj. Halo, da, ne, nije. Halo, ne, ne, nije. Halo, Pipo, Pipo, slušaj mi. Kupi sunčani hvar. Da, kupi sunčani hvar i drži ga. Kupi i Dubrovnik, sve stanovnike i seli na lopu, tamo bi bili onaka trakcija za turiste, kaj ja znam. Da, i kupi, daj, još neku sitnicu ovak mi kupi, za koki su mi kupi, Hotel Galeb. Ma ne pticu Galeb, Hotel Galeb, budaletinu, negdje u Dalmaciji, kaj ja znam gdje sam. Eto, tako, to je sve. Šta radite vi ovdje? A kaj ti to delas? Hotel nije otvoren. Hotel je otvoren. Kako si ti meni? Zdravo, veselo, bilo. Čekajte, gospodine, a ćete vi gospodine, hvala. Zubiću, pa ti piješ tablete, Zubiću, nemoj piti. Zubiću, nemoj piti. Gospodine, Zubiću, pa daj se smiri, ja nema, ima dobar slučovik. Zubiću, ajde u kužinu. Ali, joke, ajde u kužinu. Za ovih Hotel Galeb, ako bi mogao pogledati. Hotel nije otvoren, rekaš. Hotel je, gospon, hotel je otvoren i ja sam ga sad kupil. Tako je. A vi ste dobili otkaz. Reci mi jednu stvar, šta ono dvoje budala radi u morestu? A šta radi, šta radi? Bože moj, došli su na večer. Jer smo rekli, nećemo raje večere, nego samo aperitiv. Rekli smo, rekli, a sad bi trebali iskoristiti priliku, razumiješ, nekog vraga ću već naći u frižideru, da ima u frižideru. Nađi nešto, možda imaš ovdje, ćemo mu izvaditi, ja. Evo, imamo pizdice, ali malo su ka krepane, znaš. Krepane, malo vonjaju malo. A da to ne vonjaju tvoje bičve? Neman bičve. Ha, onda nema druge nego su pizdice. E, pizdice vonjaju, šta ćemo sad, ja ću malo baci u kvasinu, umoru, ispraš, šta ja znam. Malo ih ubi, nekako to. Joke, evo, eto, imam ti jednu dobru i jednu lošu. Aj, daj dobro, daj dobro. Dobra je to što, eto, imamo te pizdice, a loše je što ih nemamo diskuvate. Imamo tu neke teče, ali to je sve, pogledajte, to je sve uvatilo, što ja ne znam to. E, izmisli, Anđe, nešto. Ne bi Bog ostruga to, e. Imamo jedan lunas dolje u podrumu, ali treba poći po njega. Anđe, ja da idem dolje. Aj, molim te. A dobro da ću ja. Nemoj, čekaj, sad se nešta sipija. A šta? Ne, poslaćemo mi lipo Boženu. Šta je? Leti, trči, gusca mala, dolje u podrumu, teče lonce, sve šlipo naći. Teče lonce, sve. Aj. I ovu. Šta? Novu. Tamo. Prigat ćemo jaja, aj. Dobro, aj. Aj ti radi to, ja idem. Ja ću, joj. I znaš šta ti je sad, pokušaj ih nekako uvjeriti da... Ka, imaju izbor, ali da naruče baš... Aj, tako je, budala, morat će to naručiti. Memo! Memo! Dring, dring. Alo, izvolite, cimer, fraj, molim. Tinky Winky ovdje. O, ti si Tinky Winky, a gdje maša še?
Dipsi. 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 Molim. Ja večera zapraš hotel. Nešto bi lala i po, pa da se igramo, da večeramo. Može, može, Tinky Winky. Super, super. Igramo, igramo, igramo. Tinky Winky. Mene si naša zajebava, odi s tim glupostima. Ajde, vamo. Tabi toast. Tabi toast. Ajde, dođi. Imam posao za tebe, ajde dođi vam. Krka, posao. Štiše. Šta je? Jel vidiš tamo onu? Samo nije. Vidim onu, ja. Jel ti poznat ono? Ona mi nije poznat. Ono? A ono još manje. Ogrlica. A ogrlica, pa jest. E, ako Anđa vidi ovo, s tom ogrlicom, ja sam najba ka pas. Pa šta, to je super. Šta je super? A da si najba. Aj, molim te, nabavi mi tu ogrlicu. A daj, baj si, normalno, kako će, ajde, to tvoje dugove rešavaju, sme briga, bom, kako će, ono, ja ženi. Slušaj me, ajde, šta si tako čvrsti napaj, razumiš? Pokažuje gori sobe, napravi neku turu po hotelu, razumiš, ovo, ono, dobit ćeš pola šolde od večere. Ja, da pola šolde, bolam, meni ne može pet večera, bom, pod minut koliko ti radim. Dobro, ajde, molim te mi to, obav, ajde. Kako ću ja to, bolan, izvijesti, normalno? Kako ćeš, kako si to prije radio u tramvajima, razumiš? Šta sam ja radio tramvaj, pokazivo ljudima sobe, jel? Nis nego si skidao ogrlice, vidim ti ja po očima, aj. Kako ovo meni vidi po očima, gdje sam ja? Je, otefa kad se vidi. Te šta razmišljaš izbaci prvu kartu? Nisi ti prvi, čekaj. Ja sam delio tako. Dečki, snima se. Ajde. Kako bi se? Snima se, da, makujem se. Ajde, momci, molim vas, samo jedna sekunda da završim ova scena pa se nastavimo. Ti si prvi, dobio si 15 karti. Ajde, molim. Ajde, znam, može tako da stavi karta, niko neće da gleda. Ajde, molim se, izađite. Daj mi gore ovo. Pa šta si ti, ko... Ajde, jesi oni miću sad. Čekajte, miću se, gospođica moli dečaci, kako da kažem. Nemoj da pa... Vidimo se ubrzo u realni svet. Zašto ti ne ideš, ko si ti? Ko si ti? Koga? Reci, miću. Njeno jako romanču smo idejmo. Daj, zapali sveću. Daj. Evo ti, zapali sveću. Dobro, i onda? Zatvori oči, zazmiri. Tako, sad zazmiri. Tako. I? I sad si zamisli u svojoj najljepšoj glavici na svetu, kaj bi ti stela. I ja bom ti sve to ispunil kad otvoriš oči. Ej, ja bih htjela onu pisanu ogrlicu. Koju? Tu ljevo, pogledaj. Tuj, ja nisam vidjela, ali ti kupim pet ovakvih. Hvala ti, Zubiću, hvala ti, baš si sladak. Dobra, na večer, jesmo se za što odlučili? Poslovanje, gospodin Keller. Jesmo, ja bih jednu dubrovačku zelenu menestru. Dubrovačku menestru, što? Menestru. Kaj si rekla? Menestru. E, kako bar zna? Slušajte, mi vam imamo ovako, imamo dagnje na oko, dagnje na pici, imamo dagnje u loncu, imamo dagnje na burazu, imamo... Ivo, ne, ne. Dagnje na pici. E, tri pizdice možemo baciti. I pizdice imati. Ne, ovako, možda da krenemo s predjelom. Onda ovako, ja bih bračku škanjatu. Bračku, molim? Aj. Škanjatu. Bračku škanjatu. Ja to nisam razne, gospodine. Kako bar zna? Izgleda da smo zadnju prodali, a vam imamo divna petrogradska jaja. Jaja? Zubiću, to ima puno kolesterola. Čekaj malo, kaj vi imate petrogradska jaja? Nema ni ja, imamo u kužini, jeli? A tamo u kužini imaju petrogradska jaja. Dajte onda lepo ovak, zalanzirajte nekoliko tih petrogradskih jajca, jer petrogradska jajca nemaju puno kolesterola, za razliku zvaga i vas. Čestite mi još malo vremena.
da se mi odlucimo za glavno jelo. Ma uzmite, molim vas, godinu dana, eli? I vi, ljekova, samo pi ljekova. Gospod Keller, vi nemate spajs kartu, nego imate sve to u glavici, jel da? Bravo! Joj, baš si sladak, Zubiću. Molim. Alo, ti si Luje, kuća stara. Ha, jesam, ja sam Lujo, a ko si ti? E, Anđa je, zar me ne prepoznaješ? Anđa, tvoja Anđa. A je, odmah sam pripoznat da si ti. Malo si ka, promukla. E, malo sam te poželila, pa mi se na grlo odrazilo. Pa ti si, dođi mi vamo u kuhinju, razumiš? Neko ti isto miša, pa da malo pomogneš, ah? Ma ja sam odin na otvaranje, sa ženom sam. E, pa znam ja, ti si pametan, znači se ti dođi odmah vamo da vidiš kako sam ti ja otvorena, moj Luje! Dobro, vidit ću ja sad nikako. Ajde. Ajde. Ujebate, šta mi se pripišalo. Di ti je WC? Kuhinja. A, vamo je. Inače... Jako dobro. Anđo! A! Di si? A ovdje sam si čorav. A, bilo je vrijeme, znaš. Već dugo čekam ovi tvoj poziv. Koji poziv? Pa zvala si me u kužinu da ti pomogne, mislim. Koji tebe vrak zva? Ko te zva? Šta da misliš? A da mislim, a šta znaš šta da mi, valjda ti isto. Ma ko je ti se s ti normal? Pa ne radi ništa s tistom, više radi noda s pizdicama. A dobro, pomoć joj ja tebi oko pizdice, mislim. Pa šta ti meni pomoć oko pizdice? Ma znaš da mene više puna kapa tog bezobrazluka, ajde izlazi van, ajde. Ma ne mora ti opust do mene na kraju kreva, znaš šta? Ma ko te zva, koji te vrak zva, ajde kravo, ajde. Ajde, ženi ću ti reći, znaš. Pa gazda mi je rekao da malo sa gostima prođem hotel, da vidite kako smo sredili tu. Ali ovdje sam sa svojim mužem. Ma muž će se nama poslije priključiti, ajde molim vas. Gospod Keller! Molim! Gospod Keller! Molim! Gospod Keller, dajte nojite, molim! Je li ono tvoj, Gospod Keller? Gospod Keller, molim vas, prosim, mi smo se odlučili za glavno jelo, mi ćemo vaša petrogarska jajca. Ma, to je odličan izbor, ne more bi bolje, ali 50 eura vam je to. Ja po komadu? Zajedno. Kako ti radiš u njegov hotelu? Pa lijepo, zaposlili me. Kako, a šta, ko je radno mjesto? Čekaj malo. Treba mi i onaj lonac. Čekaj, sad ću da ti dodam lonac, ali prvo da mi kažeš koje radno mjesto ti je dao majstor Jole? Pa, sobarice. Što? Da. Kako sobarice? Kako? Ja moram da bude sobarica kod njega, ne može da bude konobar. Jednu neuspešnu misiju sam imao u jedna druga epizoda sa konobar. Da budiš konobar, pa Memo je konobar. Gdje? Koja Memo? Memo. O, Bože, ovo je previše za moj mali mozak. Čekaj malo. Ali to ti je tako, tu više vole bosanca od Albanije. Čekaj da se vratimo. Ko si ti? Evo vidite, ovo je znači hodnik. Hodnik je pravi hotelski. Stvarno? Da. Jako lijep. Da, baš je lijep. Imamo tu slika, imamo svega. Evo vidite kako on pomrde ovdje, to ja sve pazim. Pa vi ste pravi domaćin, svaka čast. Bože, možete pogledati i jednu od soba, a? Bilo bi lijepo, jel da? Bilo bi mi drago. Da, kako ne, evo, izvolite. Kako je lijepo, to je divno. Je li krasna? Predivna. Da. Predivna. Evo, ja bih želio da... ovdje možda provedemo ostatak ovog otvorenja hotela. Je, a kako to mislite? Pa, mislim, ja bih želio možda s vama da se malo bolje upoznam. Što radite to? Pa, zašto? Pa, zar postoji neko drugi? Postoji moj muž. Vaš muž? Da. Ali ja sam tako ljubomoran na njega. Zato što se ja noćima budim, ne mogu da spavam zbog vas. Isuse, što kažete? Da, ja se budim ko zec. Isuse, pa vi niste normalni. Nisam normalan, zato što sam zaljubljen u vas. No. Zato što se budim potpuhom, mokar, sav, nikakav. Isuse. Da, i molim vas, nemojte se tako kontrolirati, prepustite se osjećanjima, molim vas. Isuse, što radite? Gore, dole. Ne znam što ovdje radim. Što radite? Maknite se od mene!
Ma na otvorenju smo! Idem ja, jer je malo frka tamo gore. A, i brzo vrati da još ne dogovori. E, ovo je za Dagnje, hoćeš mi i Dagnje donijeti. Može Lupari, da sa nozem tamo na stena, može. Ajde, samo nemoj da te ulove, to se ne smije. 5-6 kila Lupari. Živ si! Živ si. Živ sam. Živ si. Ali on neće bit kad ga dovati. Lene, jebat ću mu mater ispred svih stotinu gostiju. A možda je bolje da pričekaš oni 95, a? Ajme, hvatajte mi ga živa! Hvatajte mi ga živa! E, moj macola, da ti nije meme kako bi se ti napatio uz botu. Ovo u gojicu ili ću ga s ovim. Ovo je bolje. E, gospodine, treba mi tatava. Majde, pusti sad to. Nego jesi vidjela jednog visokog, rudlavog, ovako ružan, kilopov. U jednom džiletu od konobara. Jesi ga vidjela, Igor? Konobara? Napravit ću od njega petrogradsko jaje. A, ne, nisam ga vidjela. Ako nije ovdje, bit će da sere u nekoj sobi gore. Sere, jeli? Da. To će mu biti zadnje govno šta izasra. Ja mu govno. O, Bože, dragi, tražim Memo. Memo! Memo! E, otkud ti, slušaj, moram ti nešto važno reći. Šta ćeš ti reći? Slušaj, tražite ovaj, hoćete ubit. Daj, bol, imam ja posla, meni treba macole, svi na neće macole. Ma ne macola, nego Lujo, hoćete ubit, stvarno te hoću ubit. Zašto mene Lujo hoće ubit? Pa zato, ne znam zašto, rekao je da traži nekog u konobarskom dijelu visok gružnog kalopov. To si ti. To ja? Da, to si ti. Ajde, super, baš mi je drago. Ja. Dobro, Memo, ajde bježi. Ajde, bježi, idi rad svoj posao. Ti, mene obiti. Evo ga, starice! Šta je sad? Evo, našla sam. Da si mi to donila, šta je to? Pa ne to, nego evo, lonac za vaše pizdice. Ajde, bravo, bravo da si bar to pogodila. Jesam, ajde, ostavi to tu lipu. E, sad ja imam jednu lošu i jednu dobru vijest. Ajde, reci mi, mužu moj, koja ti je recimo kad dobra? E, dobra je što imaš pametnoga muža, el? To mi je perfektno. E, a loša je što su ove budaline naručile petrogradska jaja. Šta su naručili? Jaja! Petrogradska, debela! I šta je sad tebi, je to ka zanimljivo, jeli? A šta ćemo mi sad učiniti, jeli? A šta ćemo, razdari se, to znači da im ne treba ovaj lonac koji se ja tražila, nego im treba ona tava, ja znam gdje idem. Nešto, ova sva pametna. Sad, kako ćemo sad prodati ovaj Dagnje, razumiš? Kako, ajde, reci. Šta prodati Dagnje? Šta ću učiniti s njima, šta? Uzmi pizdice i zalipi na zid. Šta to mene brige? A od toga znaš šta će neka stara jaja. Ako si našla mene, znaćeš i to. I šta ćeš ti sad učiniti, aj? Šta ću učiniti? Idem. Bizdu matrnu. Jesi li provjerila u 101? Jesam i nema nikoga. Ma tu je negdje šulja se. Osjećam njegove korake iza mene. Mislim da su to moji koračići, dragi. Nema veze. Čuvaj mi leđa. Dogovoreno. Evo, je ovdje ili nije ovdje? Ako nije ovdje, onda mislim da ga i nema. Ma, 100% sere, pa se umirja. Može biti, daj. Memo. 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 Gdje jeba sliku film? Ako se moja pametna glavica odlučila, ja bi mi kupila najskuplju veseru na svetu i okolici kaj postoji. Zubiću, ja bi danas htjela jesti školjke. Čula sam da su afrodizijaka. Afro kaj? Afrodizijaka. Ano, izvinite, ja? Dva afrodizijaka. Oba dva. Školjke, školjke, molim. Kakve školjke, molim? Zahotke. Jeli? Zubiću, budi pristojan. Obratite ga se napuk. Ja! Nije, ubiću ga. Zubiću, gdje je kelner? Dagnje! Ko je Dagnje, Memo? Pizdice se reču, pizdice! Bila su tamo dvojice na vratima. Ubit ću oba dvojica! Evo će mi trebat. Ej, čekaj, alo, čekaj, di ćeš mi stojati, teče, on triba i meni. A tu si, Seronjo, a? Je se usla, a?
Nemoj, nova tava, sve te tavi, boga. Anđo, gdje je Memo? Evo, sve tu proleti, od njem je, teču, ne znam čemu šta skuvate. Ajme, gospe, moja, idem po teču. Aj. Grvi ću ti se napiti. Ne. Bila teča na pravi razlož. Ajde, dobro, ajde. Zubiću, ja bih još i desert. Može. Konobar. Gore se pičice i gore. Konobar. Lepe. Nema ga. Konobar. Šta sad ti hoćeš, gospe moja, vidi ga. A di ideš sad, a? Mislim da će mu ova tava doći glave. Je? Memo! Meni tako je da pala na noge. Mi bi palačinke u wine chateau. Moći džale, pijani, aj bišća! Wine chateau. U wine chateau. Hvala ti. Evo sa ovih pasoće palačinke. Koji pas? Koji je ovih tamo? Pa šta ću mu ja? Šta je, radi, ajde, šta je? A slušaj, treba tava, nema tava. Ajme, ide onda po tavu. Ajde, odi po tavu. Dobro, Sanja. Aleluja, crni luja, što si radio s Anđom u kuhinji ja? Pa ništa, malo ti, pa ništa. Lupiću te, lupiću te! To mi treba. Pa to je najdivni način davanja poklona, hvala ti. Jebemaj, lopine jede! Jeba! Čuvam se. Zubiću! Sve za tebe! I Hrvatsku! Oprosti, nećemo ići nikada, nećemo ići nikada! Anđo, ljubavi! Šta je sad? Makni se u stranu. Ajde, makni ću se. Šta je sad, reci mi, ajde. Ali ima mošku u naručbu. Ima samo jedna vijest i to dobra. Koja je? Ja ću im napravi večeru. Ja. Ti? E? Ajde, baš da vidim se, molim te, dušo moja. Dušo moja, baš da i to vidim. Sad će dobit sve što je naručio, razumiš? Evo. Malo ovih pizdica što su umrle još prošle godine. Već je on meni lipo izvijek. Šta je još bilo? Čekaj, ubit ću mu dva lipa petrogradska jaja. Šta radi? Šta jaja? Čovjek noći, jeli? Palačinke! Ej, to ćeš dobit s onim svojim, šta je rekla, vaj neki džava, evo ti. Evo ti, sve ćeš mi dobit lijepo. Aj, ti si normal, sad smo ubili oni strano tičava. Vi kako ovo izgleda, to more ko Splita. Drž se mi bavim. Macola, da te nima trebalo bi te izmislit. Samo, smiran sam, otpuno sam miran. Vekele, samo da vidim vekele. Šta smo imali ono lipoga, jeli? Dagnje na buzaru? Ne, Dagnje na burazu. Dagnje na burazu. Zubiću, šta to radi? Zubiću, ma nemoj to radit. Joci malo. Malo šafta, je. Zubiću. Zubiću! Šta Zubiću? Ovo će gospođo ostati ovdje. Jevo te stoji prvi dalmatinac! Oprostite, kaj je ovo specijalitet kuće. Zubiću, čekam te na jahti! Odi, odi, pa pako. Još malo, još malo. Fara? Ljubavi. Ajme, Joke, pa ti si je naša sunce moje, da te poljubim. Ovo je najbolje otvorenje. Još nije ni počelo, ti si već pjan. Otrizniću se kad počne. Da, dobro. Dobre, evo ga gazda. Šta se nesičan, šta mi se desilo? Kao da me neko palja, neći... Jesi, ne sjećaj, jel... Kako ti to, kako to pričaš? Memo. Što kako pričaš? Jeste mi ne običu neku platu dati poslije neke večere, a? Jeste, gozda, i meni isto. Plaći, govori. Puno si ti toga prespava večeras. Jesmo ti i ja imali šta, ne? Nismo, nismo, nismo.
Zaboravio si da je večeras otvorenje hotela. Jaj, nisam gaće presvuko, joj. Vrati, vrati, sam spremna. Evo, jesmo svi spremni? Jesam, ja sam skroz sada, evo. Ajmo, kamera jedan, kamera dva, kamera tri. Hotel je otvoren. Ajmo svi. Hotel je otvoren. Ne budi, Memo, moj. Nemoj se ljuta, Baba, čas. Baba. Pa duša, ma ne bih izađe. Ma, kaj